I pozdrav ljudi, moje ime je The Big Bar, sad snimamo je Skywars na Serpcraftu. O da, odigramo par partijica, otprilike možda 15 minuta, tako to, i onda idemo na stream, da, stream koji treba da bude u nelj, dobro, ovaj video ko zna kada će da bude, verati, ja ću još budem u bolnici kada, ali posle moram da streamujem se u svemu. Da. Tako da, ajmo da igramo. Ne, fuck, nisam to, treba sam ono se pomirim. Realno, mislim da ćemo ovu da puknemo, ali ajde, nema veze. Perlo, dobro, možda i nećemo. Da li da idem na centar ili da idem kod ovog ovde? Pitanje je sad. Ok, strelo nemam. Tako da, mislim, već je rečeno gdje ću da idem. O, ovdje, prilike. Padamo gore. I, hvala. Hvala. Dobro, izgleda me nije video, ali ajde, nema vezi. Čovječ, ovi 10 komada ima. Pobjeda! Mogu sam da izgubim, ali njaka sam upao u lavu, to je su vatru. Ali pobjeda! Glupa pobjeda, lajte. Ali pobjeda! Snimaš li? Snimam. Zašto svi hoće? Pozdrav za Mikasu! Mikasu! Da, rekao sam da je pozdravljam u svakoj epizodi. Hop, a mislim da ste se svi zaznuli, ali ajde, nema veze. Ajmo ovako, ulazimo Ne, fuck, počela partija. Klasika. Kakva klasika, čoveč. Može slika, kasnije. Trenutno sam sad u žurbi. O, da! Točki će zeznut na ovo mišu, fuck. Morat ću kao budem uzeti svoj miš, brate, da uzijem od kuće miš. Danas je. Nije ništa ovde, ili da nađem od ovde akcije neki bolji. Perle, super! Pokideš ih se, vju! Kad uzmeš perlu. Ko će prvi da ga rokne? Ovi baca perlu tamo. Mislim da je promašio. Neću kod tebe. O, pa bajo! Pa kod tebe ću onda. Ja! Ja ne mogu da verujem kako me zeznu lik! Nije ovi dole, brate, neko me sa strelom zeznu. Al ste nubovi, brate, al se vređamo, brate. Leave. Kako me zezno, brate, nemam reči. Strašno. Biggie Boy, snimaš? Li? Vojna tajna! Reci, neću. Nisi mi ti mama. Izgleda sam ja najopušteniji kad sam sam u redakciji. Znači tad, brate, i psuje mi sve, brate. Ovo kad je neko tu u redakciji, baš i ne mogu to da radim. Malo me onako frka hvata, otkud znam da ne pomisli da sam kreten. Mislim, može da pomisli to slobodno. Moram da se bacim dole i da uzmem oružje. Fuck!
Pa sunce ti. Preživi. Dobro, ovaj bi isto bio drugi film. Hop, zaznuli ste se, a? Zaznuli ste se. Svi ste ušli u partiju. Ali ja ću sad ući. Ha! Nisam se istima, okej. The big boy! Molim, brate, bože ljudi, ja baš me zanimam koje boje moje staklo. Znam da, koliko sam skontao, čitao sam komentare što ste pisali na YouTube-u, da rankovi imaju oboljena stakla. Evo ga, ovaj Dušan ima obojen rank, ima obojeno staklo, ja znam da on ima rank. To znam. Super, čekaj sad. Moram da napravim mač. Kad nemaš mač, mora da napraviš mač. Logic. Dođite da vas poubijam s mojim drvenim mačem. Mogu reći da sam ubijao ljude sa drvenim mačem. Znači nije da nisam. Evo vidiš. Znači ubio sam ljude sa drvenim mačem. Strela. Kako bi mi ovaj dobro došao da sam imao na vreme ovde stvari. Neka, ajde, ovu znam da ću da riknem, to je sigurno. Ajde, pogodite me. Pogodite me, dušmani. Kucaj da Biggie Boy kosa crta kit, neću. Joćete moje kitove. Mame. Nemam dovoljno, fuck. Da kucam kit, neću. Samo ukucaj kosa crta kit, naravno da neću. Stavimo ovdje. Padni! Fuck, opet će mene da gaće, znao sam. Čupi. Skoči dole! Evo ga, Jović u lavi da rikne, vidi ga. Ostali smo samo ti i ja, bajo moj. Dođi, ja sigurno neću dođem kod tebe, brate. Tako da dođi ti kod mene. Hoći da dođem ja kod njega. A neću. E, Daki, vala, neću da dođem kod tebe. Jedino gde ćeš ti morati dođi što... To sam ja ovde. A ja ću ti napraviti lepu dobrodošlicu. Ajde, dođi ako smeš. Ja neću dođem kod tebe. Hehehehe, nisam ni ja si iso vesla. Ti snimaš za YouTube, naravno da ne snijam. Ja sam nubina. Tam tararararararara. Mislim da će dođi sad kod mene dok ja cepam drva ovde. Ajde, imao si perle, verovatno 500 komada do sad. Dođi. Come boy, come. A to što mi se u pozadini skida na Steamu, ARK, nikom ništa. Super, još mi dodatno usporavio, još vidim nešto mi zezne, ne, sunce ti. Ne, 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 ne. Može, slika. Može, zarez. Može, dođi i slikaj se. Ha, zamisli stvarno, dođi ja ga oborim iz liticu.
To ja bi se cepao od smeha. Ajde. Ja ti gore doći neću. O, te, te. Ti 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 ti. Ajde. Dođi slika pa posle PvP. Bratice, ja neću sigurno dođem kod tebe. Sigurno neću dođem do tebe. To je sigurno. A i nema materijala da napravim put, tako da ne mogu dođem. Koliko mi treba još? Jedna, dve, tri. Tri mi treba. Četiri zapravo. Moj, koji četiri? Mislim četiri pa da mogu da preskočim to, da. Evo, a šta ako ja sad dođem ovde? Vidio, ne mogu da skočim opet. Ovi mogu da skoči. Ja se... ja se izvinjavam, vidio, palo mi dole. Chocolate rain. Evo ga. Hoće da dođe baje do mene. A, napravio mi mostić. Gdje ćeš sad? Neću ti se penjem gore. Neću ti se penjem gore. Zašto mislim da ću mu se popnem gore? Ja sve što mogu da uradim je samo da se zazidam ovako, da ti ne može da umljućiš. Ne znaš gde sam. Ne znaš gde sam. Wow. Dobio sam mač. Bolje pantalone. Ajde, vidimo da uništimo sad ovo ovde. Vidimo šta ćemo ovde da dobijemo. Da li ćemo tu nešto lepo da dobijemo? Verujem da će Daki da me pusti. Deki, vidi mene, Daki. Da će Daki, Deki da me pusti. To sam siguran. Eno ga, fuck. Pobjeda! Ali mislim da me pustio. Da budem iskren, mislim da si da me pustio. GG. Mislim da me pustio. Znači, mislim da me pustio. Da ne grešim dušu, ali mislim da stvarno da me pustio. Ok, to je bilo to od mene. Hvala što ste gledali. Bili su dve pobjede i dva poraza. Od toga, od dve pobjede i jedna puštena pobjeda, ali no, nema veze. Ja se zahvaljujem Dekiju što me pustio. Još jednom pozdrav za Miksu. Da, zato što sam rekao da ću da je pozdravljam u svakoj epizodi bez ikakvog razloga, ali pozdravljaću je namjerno da bi mogao da je nerviram i kad je nađem na serveru uvijek je počnem da je smaram. Da, okej, to je bilo to od mene. Pozdrav za svu ovu ekipu ovdje što se okupilo oko mene. Nemam pojma ko ste, Creeper, Like, HD, Deki, pa nemam pojma, ima vas raznik ovdje, nemam pojma, svi koji su me kontaktirali. I koji su me, ajde kažemo, i vređali, zato što imamo ovdje jedan tekst gdje piše da bi lepo lik vređu, ali ajde, ne mogu sad da uhvatim da mi je nešto napisao, nema veze. Pozdrav za Bisam, 500 i tako to, ja sad stvarno moram da idem da streamujem, znači vidimo se, hvala vam što ste bili sa mnom i pozdrav, čao.